Dobro jutro. Dobro jutro svima. Informacija da naredne subote, 8. oktobra, u Beogradu će biti organizovano najveće takmičenje MC-eva koje je do sada održano u Srbiji. Preko 50 prijava već ima sada, najboljih 16 će se naći u Domu omladine na nacionalnom finalu. U takmičenju su uključena najveća imena srpske hip-hop scene, poput Relje, VIP, Bane Sunshine, Timbe, Bad Copy i mnogih drugih. Sale, mislim da je vreme da prestaneš da čitaš, jer mi u studiju imamo gosta koji će nam ko je gost, tako je. ispričati malo Matija više Panović, dobar poznavalac hip-hop scene, možemo tako reći. Saradnik u organizaciji. Može, tako. Matija, dobro jutro. Ajde prvo da kažem našim gledalcima koji ne znaju, verovatno mlađa populacija dobro zna, ali možda neki stari ne znaju šta je to, šta su MC-evi. Pa MC-evi su, dakle, skraćenica engleskog izraza Master of Ceremony. Dakle, oni predstavljaju, oni vode taj program, oni su zapravo ljudi koji drže taj program živim i koji oduševljavaju publiku svakim svojim potezom na bini. U hip-hop smislu, oni su, dakle, reperi zapravo, a u ovom ovde betlu u kome ćemo sada pričati, oni su freestyle betleri koji pokazuju svoju veštinu smišljanja rima na licu mesta, dakle, bez unapred pripremljenog teksta. To je suština. Tako je. Evo vidimo dakle ovdje, znači sad recimo oni okršaju de facto jedan protiv drugog. Tako je, tako je. Ovo je sa prošlogodišnjim takmičenjem u Sarajevu, je li tako? Jeste, prošlogodišnjim takmičenjem u Sarajevu. Koje će se održati i ove godine. I ove godine sinoć se održalo prvo lokalno finale u Sarajevu. Kod nas je sledeće nedelje, dakle subote. U subotu, dok će i u Zagrebu biti za 2 nedelje 15. oktobra. Dakle, kasnije regionalno finale za sve te 3 države 22. oktobra ponovo u Sarajevu, gde će se susresti 5 najboljih iz sve 3 države. A kako je zamišljeno samo takmičenje? Mislim, kako se održava sistem eliminacije i ostalo kada govorimo o Beogradu, o ono što će se dešavati 8. oktobra? Tako je. Sistem eliminacije. Upravo, znači, 4 runde gde će se MC-evi direktno susrestati u borbi 1 na 1, kada će, kažem, pokazati svoju veštinu smišljenja rima na licu mesta, kojim bi oni trebali da kažem, ismeju svog protivnika, da zasmeju publiku, da kupe publiku i impresioniraju sudije koji bi mu omogućile dalji prolazak. To će vrlo zanimljivo da bude. Ko su sudije? Sudije su, dakle, kao što ste rekli, Relja iz grupe VIP, Bane iz frontman grupe Sunshine i Timbe iz grupe Bad Copy. Kada govorimo dakle o takmičenju, ko su takmičari? Da li su to profesionalci vezani za hip-hop i rap ili je to amaterskog? Svako je mogao da se prijavi dakle na taj battle i upravo to je suština zašto će se susresti i neki manje poznati i neki više poznati i afirmisani MC-evi. Već je izabrano 16 tih finalista koji će se susresti dakle u subotu u Domu omladine. Među njima, kažem, ima jačih imena i nekih manje poznatih i to je upravo ta glavna i bitna suština svega zašto se ovo organizuje. Zato što u dobu interneta koji preuzeo muzičku industriju, mladi MC-evi uopšte nemaju šansu da se na neki način prikažu i zadobiju pažnju medija. I onda je ovo jedna od glavnih prilika kada će oni moći to zapravo da urade i da se pokažu nekoj široj publici svoj rad i šta sve umeju. Od njih 16, 5 ide dalje na regionalno takmičenje? Jeste, 5 ide dalje na regionalno takmičenje, od kojih će 4 biti poznati odmah te večeri kao polufinalisti, dok će 5. publika na sajtu redbull.rs izabrati kasnije glasanjem i pregledavanjem snimaka koje je bio bolje, mogu sami da odluče koga će pošalju dalje. Repesar. Da. I posle regionalnog, dakle da učestvuje i Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Srbija, je li tako? I Srbija, tako. Jedan od njih će imati priliku da u Amsterdamu... Jeste. To je dakle glavna nagrada za pobednika regionalnog finala, odlazak u Amsterdam i korišćenje Red Bull studija tamo gde će imati neponovljivu priliku. To niko do sad još nije uspeo da... To kod nas nije zapamćeno da neko odšao tamo da snima da sarađuje sa poznatim producentima i tako dalje. Tako da je ovo stvarno jedna velika prilika za svakog. Divno i nadamo se da će neko iz Srbije upravo osvojiti to mesto i putovati u Amsterdam i Ima vreme, vidjet ćemo. U Domu omladine, dakle, 8. oktobra, subota, zna li se vreme već sada? Zna, u 10 časova će početi... Prepodne. 22. Ne, u 22, ja se izvinjam, u 22 časa počinje battle.
posle turnira nastavlja se isto žurka. Jedan od najvećih DJ-eva kod nas, DJ Red, će nastaviti da pušta hip-hop muziku i bit će otvorena open mic, što znači otvoren mikrofon gde će svako moći da pokaže svoju veštinu freestyla, bez obzira na to da li je učestvovao ili nije učestvovao u turniru. Znači mogu i ja. Pa, može. Ako se pojavite. U svakom slučaju bit će dobra žurka, pre toga takmičenje. Jeste, od sutra, znači od ponedeljka će biti puštene karte u prodaju i moći da se kupe u Domu omladine. Cena karte je 200 dinara i u cenu te karte ulazi jedno piće. Pa simbolično, zaista. Ništa, bit će bez sumnje vrlo zanimljivo naredne subote, 8. oktobra u Domu omladine. Hvala puno na gostovanju. Hvala puno. Sreće. Jeste bili nekad na Oktoberfestu? Nisam. Znate da je promovisan i u Beogradu. Dobro. Juče kad... Da, znači sjajnu promociju je doživeo Oktoberfest. Dakle, drugu godinu za redom, zahvaljujući angažovanju Nemačke privredne komore, ambijent Oktoberfesta osetili su i naši sugrađani uz tradicionalnu bavarsku muziku i naravno pivo. Oktoberfest je najveći narodni festival na svetu. Za 2 nedelje koliko traje u Nemačkoj, u Minhen se slije čak 6,5 miliona posetilaca sa svih meridijana sveta koji, verovali ili ne, popiju 7 miliona litara piva. Drugu godinu za redom, deo bavarske atmosfere koja je neponovljiva i fascinantna, zahvaljujući angažovanju Nemačkog privrednog udruženja, mogli su da osete i Beograđani. Mit dem Oktoberfest wollen wir den Serben einen Eindruck vermitteln, was wir zumindest im Süden Deutschlands machen, wenn wir mal eine gute Zeit haben wollen. Sa ovim Oktoberfestom u Beogradu želimo da pokažemo mi i Srbiji kako se mi zabavljamo. Oktoberfest na veliko obostrano zadovoljstvo nemačkih i srpskih privrednika polako ali sigurno postaje tradicija i u našem glavnom gradu. Bitno nam je da smo ove godine i duplo veći nego prošle godine. Prošle godine smo imali 500 gosti, ove godine slavimo 2 dana sa preko 1200 ljudi i imamo pivo spremljeno preko 2000 litara, tako da mislimo da će biti veselo. Inače, prvi Oktoberfest održan je 17. oktobra 1810. godine u Minhenu u čast ceremonije kraljevskog venčanja Ludviga Bavarskog i princeze Tereze. Ove godine, 178. put najveći festival piva na svetu održava se u glavnom gradu Bavarske od 17. septembra pa sve do 3. oktobra.